Zašto sam stao ovde? Sad ću da vam pokažem. Evo, tu sam na ivici. Evo. Ovo je Pirot. Ajde, krenut ću s ove strane. Tamo su, eno ga, Krupac, Izvor, Berilovac, evo je Poljska Ražana, evo ga Pirot. Vidite kako se smestio. Ima još mesta da se širi. Eno ga gore Babin Zub, Miđur se, eno ga, eno ga i Miđur. Eno ga gore. Idemo dalje. Belava, Sarlak, Belava, Gnjilan. Suvodol, mali, veliki, Marije Čiflik, Blato, Kostur. Zašto sam ovo pričao? Ja sam im prošli put predložio. Ovo je prilika da ovo bude Vidikovac. Restoran. Da ovde napravi terasu. I da ljudi dolaze ovde. To je jedno. Turisti. I da im se pokaže sve ono što je interesantno, vredno. Što je priroda darovala i što su ljudi napravili. Ovde đaci mogu da dolaze na čas geografije, da uče Staru planinu, ono gde se probija voda iz jezera. Dakle, pogledajte kako je plodno Pirotsko polje. Koridor, tamo se sakrila Nišava, sve je lepo. Suva planina sa ove strane. Imao sam pet iz geografije. Eto, to sam hteo da vam pokažem, pa sad vi koji pravite planove o razvoju grada, imajte na umu, ovo je Božurato, ja mislim. Jeste. Tu je negde i strelište, ne vidi se. Eto, to sam hteo da vam pokažem još jednom po ko zna koji put. Ovde ne smem dalje bliže, mada bi neki volali. Eto, toliko odavde. Nisam mogao, ponavljam, da ne priđem.